I gdje ste bili ljudi, danas ponovo u Bastian Games Pro, evo danas igramo Minecraft preživljavanje, drugu epizodu. Vidite, me više treba doći, ali nećemo snimati više. Znači, sad smo, Allahem, Boga me to, snimali epizodu, našli smo dijamante ljudi. Ne, boli je kura šta pišete, hoćete pisati da smo čitovali ovako, onako. Ali snimali smo epizodu i ja slučajno da sam ipisao. Znači evo, počutit ću se ko se ako nismo snimali, ako nismo našli. Eto nek mi strijeljaju odmah ako se čitovali ove dijamante. Znači, nemojte mi sad da smo čitovali. Stvarno smo našli ove dijamante, eto. Našli smo 6 dijamanta. Tu, evo tlata, znači snimam epizodu, eto. Boli je kurac, hater će pisat tako onako, ali snimili smo Boga mi epizodu, kopali smo ovdje, bilo je mi smo kopali, stvarno smo dijamante, eto. Ja, majmu kad sam prekinuo snimanje, ja tamo pisala mi da otvorim, da gledam, da close, ono stavim ili da izbrišem, ja ako on izbriš se. Stavio na delta, jeste, čovjek drugi. Ne diraj moj, šest nema teba bijen. Čekaj! Znači, bagnuo me u iron, ne. Onaj... Ispekat, vidiš, ne može. Pišite komentare koji je ovo bar. Danas idemo u drva. Jesti ček. Vidiš ovo ovdje ovaj čuka, piš, ovako otvori. Što ću iskinut? Gdje? Neću. Kako će ići? Ajde. Ja sam pitao za sve. Ajde. Ja pogledam više neću snimat. Ljudi, ovo je zadnja. Sve što pitam, boli me. Zoda bila, neću snimat ništa. Evo, baš. Vidite, moram unička. Sad se to. Sada to ovaj, mrš. Nisam. Evo da. Nisam. Evo dođe ova neka tajana, neko govno ovdje. Požnjak. Nek napravio sam. Moje ovdje su neki pojedinci na stranci govore da čitaju. Pišite komentare. Jeste da prestavim snimati da nastavim. Tako da ne znam. Ne možeš snimati. Možda neću počnem snimat, ne interesuje više. Cheat, evo to cheat. Zatiraj. Eto, dovoljno cheat. Jebem, cheat. Ja sam na 10-20 km. To
Vidite ljudi dole, ide sunce. Dole garaža, volim. Sad sve nas prijetići. Ti snimit ću vam epizode. Sve iščitove snimit vam epizode, sve ne znam. Imat 64 dijamata. Ovdje sad molim sve. Imat ćemo, nešto što snimam. Pišite u komentare, jesam sada ne snimam ili da snimam nešto. Kako puno lakše kreativno igrati, evo to. Ili nešto i ja na roz. Neko što zanimljivo. Lijepo ovoga, pa nemam igrati ništa i... Da brine. Aj spava. Evo, da pišite ljudi komentare. Znači da pišite, ja sam došla s ovim komentarima, briga. Pišite komentare, da li nastav snimite, neće, recite mi za bav što neće da snima, da što se neće da se prži, da kažem prži ovaj iron, da pekije se. Znači, ako ne znam, ne budete znali i vi zajedno. Neće biti ni više space game, možda ovo će 100%. Jebo ga! Stavio sam ovdje sliku. Što ti napisao? Unboxing, everyone unboxing. Neće zanimljivo to sada je u ovim, kako se zove, stranim zemljama to mnogo nešto nekako popularno. To vam stiže do nedelje, znači snimit ću vam unboxing and review. Ne znamo šta je, uvijek ovaj konj skelet. Neće ismetiti kad budemo raditi review. Koliko je ovaj drva. Jebote mi se. Lost mode je bin. Jebote. Uvijek ja moram bagat jebote. A, bude sad zabav. Oj. Šta uvijek buši dole jeboga? Jedno drvo mjesto. Men 33. Ovoga. Trebam je ovo. Tu.
bang. A mi nemamo ni. Što uzmaš? Hrana, ne. Nama ulaz tu moć, jasno, ovo to. Ko te nešto, hrana. Eto, 7, 7, 10. Tako. Zaključeno brez, kak se već kaže, u drvanu svjetlo i dolu ćemo da hodimo malo gore, dole brezi smo. Znači tu sad na putovanje, ali mrtav gladan. Znači ljudi, samo neće biti epizoda možda dugo, jer, da reći. Ode tjep, najde dom. Ja idem sanski noć, neće biti dugo, pa tako da. Evo već 11 minuta snimat ćemo do 15 minuta maksimalno. Pa ćemo naći gdje je malo brez. Svijetlu. Ne znam kada se. Nije ovo. No, onda je drvo. Evo vidite tam bijelo. Eto tamo. Eto. Tako. Eto. Neću. To će. Eto, tam kuća ja stih. Ne znam, to znam. Evo ga tam. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu i do sljedećeg klipa vidimo se.